Neverovatno novo voće, juzu, slično limunu, a evo po čemu je drugačije. Da li ste ikada čuli za voće juzu? Juzu ima neravnu kožu, a izgledom podseća na limun i mandarine. Boja mu može biti žuta ili zelena u zavisnosti od stepena zrelosti. Mesnati plodovi su nešto veći od mandarine, međutim za razliku od njih, juzu koji je vrlo aromatičan retko se jede kao voće. Za juzu voće koje potiče iz Japana možda nikada niste čuli niti ste ga videli u prodavnicama, ali ako slučajno naiđete na njega, obavezno ga kupite. Veoma je zdravo, a i ukus će vas pozitivno iznenaditi. Juzu je citrusno voće koje na prvi pogled liči na male žute mandarine ili limun i sigurno će vas u startu privući izgledom. Stručnjaci tvrde da je juzu na prvom mestu sjajno prirodno sredstvo za borbu protiv stresa i depresije, ali to je samo mali deo onoga što on sve može učiniti za vaše zdravlje. Iako samo izgledom podseća na limun i mandarine, kada su u pitanju lekovita svojstva, mnogo je bogatiji od njih. Istraživanja potvrđuju da sadrži puno više vitamina C od mandarina, limuna i naranđi. Istraživanja potvrđuju da juzu ima antiupalna, antidijabetička, antioksidanska i antikancerogena svojstva koja mogu čak poboljšati i kognitivne funkcije. Ovo interesantno voće prepuno je natrijuma, magnezijuma, mangana i vitamina C. Prepuno je antioksidanasa koji sprečavaju ili usporavaju oštećenje ćelija u vašem telu uzrokovano slobodnim radikalima. Ovo voće smanjuje rizik od određenih bolesti i stanja kao što su rak, kardiovaskularne bolesti i slično. Osim toga, dva bitna sastojka koje se nalaze u ovom voću su hesperidin i naringin koji pomažu u sprečavanju lepljenja trombocita za sluznicu krvnih sudova. To pomaže i sprečava štetne krvne ugruške i upale krvnih sudova. Juzu možete čuvati na sobnoj temperaturi. Iako može ostati svež u frižideru nekoliko nedelja, ipak može izgubiti svoju snažnu aromu nakon nekoliko dana. Možete ga zamrznuti i celoga, možete i njegovo meso i koru i sok posebno. Koža i meso ovog voća može izdržati do mesec dana u zamrzivaču, a smrznuti sok 6 meseci. Jedinstven ukus ovog voća je pravo otkriće, inspiracija. Sok mu je jako dobar, ali korica, ona je zaista posebna. Nije kiselkast kao obični limun, već kao mešavina 3 ili 4 različita citrusa. Limun, limeta, mandarina i grejp u jednom. Odličan je kao dodatak jelima od ribe, supama, svežim salatama ili ga jednostavno narendajte preko jela. Odlično ide i uz sveže plodove mora, posebno uz suši. Ovo voće ćete možda teško pronaći na policama u trgovinama kod nas, ali mogli biste pronaći sokove i mnoge druge proizvode napravljene na njegovoj bazi. Ako vam je video bio zanimljiv i koristan, lajkujte ga, podelite ga, a moj kanal pratite. Hvala vam na pažnji.